U skladu sa našom evidencijom, obaveštava vas da Milan Radojičić nije učestvovao na obuci na Pasuljanskim livadama, nije ispalio ni jedan metak, nije ispalio ni jednu granatu, niti prisustvovao navedenim aktivnostima. Ponavljam, nije učestvovao niti prisustvovao na obuci. U par navrata prethodnih godina je pozivan na vežbe, ali se na iste nije odazivao. A šta Radojičić radi na privatnom imanju, složit ćete se sa mnom, nije stvar Vojske Srbije. I naravno ja želim da vašu pažnju usmerim na činjenicu da su lica iz rezervnog sastava sa teritorije Kosova i Metohije deo integralnog sistema popune rezervnim sastavom Vojske Srbije. Ovo je ključna stvar. Deo integralnog sistema popune rezervnog sastava Vojske Srbije. I naravno koristim priliku da u ime Vojske Srbije najozbiljnije i najodgovornije demantujem sve navode koje su izrečene od strane Prištine. Zahvaljujem se puno.